Ćao! Pardon, zdravo svima! Moje ime je Ivan Milovanović, ja 5 godina ustajem u 5 ujutru, ja 5 godina radim jutarnji program, ja se 5 godina skidam, preslačim u ženu, depiliram, glumatam, glumim i zezam se i ova nagrada koju je Radio S dobio je isključivo zbog mene. Jeste malo Morgan, da nisam ja došla, znači ti bi usisavao ovde kancelarija, da se razumemo. Ja sam Irena Karaklajić i dovedena sam ovde kao iznenađenje i osveženje. Čekaj, čekaj. Ja sam Natalija sa Radija S. Mislim da ova nagrada pripada meni, jer ja dovlačim najveće zvezde pop i rock muzike na radio. Ova nagrada pripada meni zato što sam sa Srbijom na ti, od juga pa do severa, i pričam divne priče o divnim ljudima svakoga dana i Keva i Steva navikli na pehare, na priznanja, šampioni sa šampionima. Sve nagrade su podjednako dragi, ali ova plava je nešto posebno. Slušajte sa Vespom na ti i odaš ideš. Koja je ova godina za redom da je ovako ulazim? Šesta čini mi se i svi smo dali i krv i sreću i suze i znoj i onda je moje nekako kao šlag na torti da se specijalno zahvalim i slušalcima i Udruženju Moja Srbija i Privrednoj komori Beograda i da damo obećanje da ćemo biti još bolji, jer kada si najbolji, onda si jedini. Hvala svima, ovo je i moje i tvoje i naše, ovo je za sve slušalce Radija S.